jeste ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu videa, danas sam samo hteo da vas pitam da li će nekada Roblox, mislim ne Roblox, nego ovaj koji je napravio igricu 99 noći u šumi. Šta mislite, da li će dodati neko novo čudovište ili je Ram, znate Rama, ona koza iz 99 noći u šumi, ili je Ram poslednje čudovište i zadnje čudovište koje su ikada dodali. Pišite mi u komentarima da li će dodati neke nove brain rotove, brain rotove bre, ove iz 99 noći u šumi, da će dodati neko novo čudovište. I ako želite da napravim video o tome, slobodno lajkujte ovaj video i ja ću da napravim taj video o tom novom čudovištu. Ako znate, ako u međuvremenu izađe, pošto sad sam ja uglavnom kao deinstalirao sam Roblox zato što kao mi je kao neki haker mi je ušao u server i svaki put kad uđem u neku igricu stalno mi izađe error pa nešto, dakle error 404. Ajde, znači samo mi izlaze ti errori, tako da sada sam ponovo instalirao Roblox i pišite me u komentarima, pošto više neću da igram Roblox igrice, fazon dosadile su mi. Sada ću da pređem na Brawl Stars, pokušat ću da instaliram Brawl Stars i igrat ću na svom kanalu, ali uglavnom javite mi ako bude neko novo čudovište u 99 noći u šumi, ako bude neki novi update. I vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!